Dani opštine Smederevska Palanka obeležavaju se u našem gradu prigodnim sadržajem na više mesta od 13. do 17. juna. Večeras, prvog dana ove manifestacije, imamo priliku da u Kulturnom centru Smederevska Palanka pogledamo predstavu Lažime. U pitanju je duo drama, a glumci su Aleksandar Dunić i Sandra Bugarski. Kad si me zajebo za onih 50 evra? Kojih 50 evra? Manju, ljudi, brati priču. Gušim se, gušim. Posle tek odigrane predstave Lažime razgovaramo sa našim poznatim glumcem Aleksandrom Dunićem. Pa Aleksandre, recite nam kako vam se dopalo o gostovanju u Smederevskoj Palanci, pre svega dobrodošli ovdje, da li ste zadovoljni odzivom i reakcijom naše publike? Pa hvala vam na divnom dočeku. Publika je bila fenomenalna i predstava je bila jako dobra, mi smo zadovoljni, baš sve vrijeme smo osjećali da igramo i da onako vladamo i mi smo se dobro osjećali dok igramo, ali publika je bila zaista divna i lepo nas je primila i lepo nas je posle i nagradila dobrim aplauzom i dobro je reagovala tokom cele predstave i naravno najveći kompliment koji glumac može da doživi, to je puna sala. Eto, prosto hvala. Hvala publici u Palanci zaista što su se ovako u velikom broju odazvali, što su došli na predstavu da nas podrže. Uvijek je to za glumca i jedan veliki stimulans i veliki kompliment, jel, kad je sala puna i negde u suštini, bez obzira što mi to negde negiramo, ali podsvesno, to je uvijek jedan motiv više da se čovjek više trudi i da se više da. A recite nam nešto o vašoj duo drami, o njenom nastanku i radu uopšte na njoj, od kada igrate u predstavu? Pa mi je igramo, noć je u novembru mesecu biti 2 godine. Ovu duo dramu je napisao Saša Simonović, direktor kulturnog centra u Aranđelovcu, po jednom istinitom događaju koji se desi u okolini Aranđelovca. Jedna zaista onako zanimljiva ljubavna priča, gde je prosto ljubav žene prema muškarcu došla do punog izražaja i prosto se videla u svojoj veličini i lepoti. Jedna žena koja se bori za svog čoveka i ne želi da taj brak propadne i da bude uzalud bačeno 25 godina braka. A onda je na tu lepu priču dramatizaciju uradio Željko Mijanović, naš poznati scenarista, i prosto je napravio da bude pitka, da bude igriva, da ima dinamike, da ima to svoj unutarnji ritam i da drži publici pažnju. Tako da, eto, to je bio sam početak rada, a onda smo se uključili i Sandra Bugarski, koleginica, i ja, i prosto nekako smo se i nas dvoje našli, znamo se dugo, zajedno smo studirali na akademiji, mi smo bili na istoj klasi, ali smo bili godina do godine, tako da klasa do klase, tako da znamo se 20 i nešto godina i ja sam znao sve Sandrine mogućnosti i ogromne potencijale kao izuzetne glumice i divne komičarke. I onda prosto ja sam je predložio, ostali su prihvatili da Sandra bude deo naše ekipe i apsolutno nismo pogrešili. Lepo Mir i Ruža su zabavili našu publiku, mi smo uživali gledajući njihove zavrzlame na sceni, a da li je vama bilo tako zabavno kako ste pripremali te uloge? Pa jeste, naravno, taj deo rada na predstavi koji publika ne vidi dok se sprema, to je onako jedan uvek zanimljiv rad, zato što se tu nude razna rešenja, mnogo šta bude odbačeno, nešto prihvatimo, nešto je modifikovano, tu prosto, znate, taj kolektivni rad je uvek zanimljiv, zato što
moja mašta provocira tuđu maštu. Ja dođem do neke ideje, ali nisam sposoban dalje da je razvijam. Ali ta ideju kad čuje neko drugi, onda prosto može da je prosto da povede dalje, pa je onda neko, pa je vrati meni koji sam njen tvorac i inicijator. Znate, ta kolektivna pamet je uvek u pozorištu divna, jer može da bude kreativna i stvaralačka. Tako da Sandra je izuzetno maštovita i baš je onako divan je partner i stvarno se daje u punom svetlu, u punom obimu se daje onako bez ostatka. Tako da svi su bili nadahnuti, svi su bili kreativni i mi nju sa radošću igramo. Eto, igrali smo je već godinu i po dana igramo. A kakvi su dalje planovi kada je duo drama Laže me u pitanju? Pretpostavljam da nastavljate sa vašim gostovanjima. Pa, hoćemo. Ja mislim da ćemo sigurno igrati ove godine u Soko Banji u okviru kulturnog leta, to je sasvim sigurno. Na jesen, u septembru mesecu, nas čeka jedno gostovanje na severu Crne Gore. Sad smo bili skoro u Crnoj Gori, u Beranama i u Petnici, a trebalo bi da idemo u Bijelo Polje, Majkovac, Rožnje, opet sever Crne Gore. U oktobru mesecu imamo zakazano gostovanje u Cirihu i možda, ako uspemo, još neki grad u Švajcarskoj tu koji je u komšiluku negde bliže. I to je ono što znam zasigurno, to je baš ono što znam zasigurno. E sad vidjet ćemo još to kulturna leta su tek počela ili nisu još čak ni počela, još se negde čak i kroji repertoar. Postoje neke možda indicije da igramo u Jagodini, postoje indicije da igramo u Vrnjačkoj Banji, ali eto, o tom potom. Hvala vam i puno sreće sa ovom predstavom kao i u budućem vašem radu. Hvala, bilo mi je ogromno zadovoljstvo da večeras igram pred publikom u Palanci. Svi ljubitelji pozorišne umetnosti večera su imali prilike da na sceni pozorišta u Smederevskoj Palanci uživaju u duo drami Laži me, a sve sugrađane pozivamo da nastave da prate program koji podrazumeva obeležavanje dana opštine Smederevska Palanka, koji će trajati sve do subote 17. juna kada nas očekuje sportski dan.